Ono što liči medijska scena u Srbiji i kako se iz godine u godinu pretvarala u blato, to vidimo svi golim okom, kada tako nešto konstatuju međunarodne organizacije i njihovi izveštaji, u tumačenju vlasti za to su prvo krivi oni koji bi samo slobodno da rade, izveštavaju i kad za to imaju priliku da pitaju. To u Srbiji 2024. godine postaje sve teže i neprijatnije, jer kada vređaju oni sa vrha, čemu se nadati od onih sa dna? Sabrala Irena Štikovac. U javnom interesu je svih zemalja, da ovi finalni izveštaji ODIR-a što pre ugledaju svetlost dana i da se prezentuju svim građanima. Zakazala konferenciju za medije premijerka, povod, mislilo se, ono najvažnije, izveštaj ODIR-a o izbornim nepravilnostima u Srbiji. Ali se samo u Srbiji do sada desilo da neko objavi taj izveštaj pre nego što ga objavi ODIR. Ko se prevario, nema veze. I onako je čudno da uoči izveštaja glavna tema budu mediji i United grupe, a onda po običaju, ne daj Bože, i neko pitanje. Žana Bulajić, N1. I to baš N1. Nije prvi put da imamo situaciju da se novinari u Srbiji predstavljaju kao politički protivnici. I to je ono što je najveći problem. Na sadržaj tog izveštaja apsolutno ne može da utiče to što je da li su mediji United grupe objavili taj izveštaj ili ga nisu objavili, tako da zapravo se radi o jednoj zameni teza, znači ne mogu novinari biti krivi zbog toga što su radili svoj posao i izveštavali o javnom interesu. Ili Nova ili Danas, možete nas nabrojati sve. Odgovor je uglavnom isti kada su visoki funkcioneri u pitanju. Da nije važno kao javni funkcioneri, ipak kada razgovarate sa nama... Sa lažovima više neću da imam posla. Rekao sam to i N1. Znači nemate odgovor na pitanje, kako vam dogovorite? Uplošio sam se, ja ne zovem Behari sa N1 i nemam odgovor na pitanje. Evo imate Nova S. Je li nešto netočno u tim tekstima? Sve je netočno u tim tekstima, moj sin je Danilo. I strani plaćenici, i državni neprijatelji, i manipulatori. Taman kada smo mislili da smo sve čuli. Promocijom i praktikovanjem verbalnog i fizičkog nasilja, opozicija i njeni mediji, u vlasništvu tajkuna Šolaka i United medije, najmanje 6 godina, kao što vidite, stvaraju bolesnu atmosferu u društvu, koja pogoduje nastajanju tragedija poput onih u osnovnoj školi Ribnikar ili onih u Mladenovcu i Smederevu. Kada neko vidi kako se političari ophode, obraćaju prema novinarima, kakvu retoriku koriste, onda i pojedinac daje sebi za pravo da isto to radi. Iz Evrope i to ne prvi put stiže poruka. Bezbednost novinara i obezbeđivanje njihovog nesmetanog rada u obezbeđivanju tačnih informacija koje su od javnog interesa neophodan su preduslov za demokratiju. Zahvaljujem se poštovani gospodine Živko sa N1. Ne, nije N1, nego ova druga. Željko, izvinite. Željko sa Nova S, je li to? Evropska unija od Srbije očekuje da se povodom napada na novinare sprovedu brze i efikasne istrage i da se kazne počinioci napada, nastavlja šef misije OEBS u Srbiji Jan Bratu. Ovo je mračni svet medija N1 i Nova, medija koji su postali inkarnacija antisrpske propagande. Hvala vam, gospodine Bratu, ko bratu, ali nešto i dalje škripi. Prave se diskriminacija među medijima, to je naročito situacija na lokalu gde... Ali uvek kada se dođe do toga da treba raditi sa političarima, da treba raditi upravo na tome da oni smanje tu svoju zapaljivu retoriku prema novinarima, onda se nekako tu uvek udari u zid i stane se. Gde baš sad kad Srbija ne sme da stane? Irena Štikovac, Televizija Nova.